Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbing SBL, kao što vidite, mi smo na serveru i danas ćemo igrati parkour, yeah ljudi, ovo je tek prva epizoda parkura na mom kanalu, bit će još epizoda, ja se nadam ako se ne budem iznervirao mnogo, parkour sam počeo da igram preki dan, znači mnogo je mnogo bilo onako zanimljivo i htio sam i ovo da snimam, ok, danas smo izabrali mapu koja se zove Over the Hill. Idemo, znači treba samo da zgazimo na ovu potisnu ploču i to je to, da krenemo. Ok, ja ovu mapu nisam uopšte igrao, zato će biti jako, jako teško, ali dobro. Idemo ljudi, ovi igrači će mi verovatno smetati, tako da ću sve da ih isključim. Ok, idemo ljudi da vidimo šta se događa. Ok, prvo pa muško, idemo, bravo. Idemo dalje, Serbijane. Da vidimo kakvi si u parkuru, bravo. Bravo, Serbijane, bravo. Idemo, tako je, super, evo ga ovaj bušni most, dođi imamo, tako je, bravo, polako, polako, e stani, sad ću da proverim da li smijem da uđem u vodu čovječ, sad ću da vidim, samo sekund, okej, jel smijem u vodu, ne, ne mogu da verujem, idemo ponovo, ajmo da probamo iz prve ovako, iz trka, juj, za koliko je ovo, dobre, dobre, idemo ljudi, okej, tako, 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 koči, bravo. Ne smijem u vodu, brate, pogledaj kako je ovo namješteno, kako ovo da pređem, čekaj, ajmo, ajmo, bravo, bravo Serbijane, bravo Serbijane, bravo majstore, bravo, dobro je, idemo dalje, dobro je, e sad da vidim kako ovo, brate, da preskočim, da li je ovo uopšte moguće, brate, pogledaj koji razmak, stani, moramo odavde sa ivice skočiti na ovu ivicu, idemo zalet, čekaj, samo da ne padnem dole, idemo ljudi, idemo, idemo, uspeo sam, čekaj da vidimo ovde, brate koji su ovo razmaci, kako ovo da preskočim čoveče, pa ja nisam iskusan bre, ne, idemo ponovo ljudi, ne mogu da verujem, tamo sam pao, sad ću da probam da pređem, ova epizoda možda potraje, zato što ja nisam prvo što se tiče parkura, okej, ovo sad sam odradio nevjerovatno dobro, tako je, bravo, idemo, tako je, idemo ljudi, idemo, dobro je, e stani, sad zalet, idemo zalet kao atletičar, brate, tako je, bravo, brate, ova igra preznaja čoveka, preznaja, evo pogledajte, znoj bre, znoj, idemo ljudi, ajmo da probamo ovo da uradimo sad. Ajmo, ajmo. Skoči bre jače! Skoči mišu jedan. Idemo ponovo. A ne mogu da verujem kako ovo ne mogu da preskočim. Čekaj. Ovo sve na početku, gledajte kako ide. Ko po loju, gledaj ovo. Opa. Ne, ne, nemoj mnogo da se hvališ Serbijane. Budalo jedna, čekaj. Idemo ovamo. Ne, ne, ne u vodu čoveč. Idemo ponovo. Ljudi moji, šta mi se događa? Biće ovo za mene jedan težak zadatak, ali dobro, želim da ga probam. Ne moram preći, ako budem igrao 2 sata ovu mapu, znači toliko će biti klip. Stani, samo da vidim, ja više ne znam ni šta pričam. Koliko je napet ovaj parkur? Stani, dobro. Udahni vazduha, Serbijane. A ne mogu da verujem, šta mi se sad događa? Čovječe, ne mogu... Ono da preskočimo onda, a to mi je bilo jako, jako prosto. Čekaj, idemo ovamo. Tako, tako, čekaj. Idemo napred. Tako, koči. E, stani, ovdje sad ne mogu da naskočim. Ja ne mogu da verujem. Šta se događa, bre, tako je. Da li to u mene nervoza ulazi već? Ovdje je fora u ovom parkuru. Tako. Fora je u ovom parkuru da vas što više iznervira. A mene nervira izuzetno. Šalim se, nije da me nervira, nego mi je zabavno onako, zato što je mnogo, mnogo teško. Idemo, kako ovo da preskočim? Čoveče, pogledaj koji razmak, da li je moguće? Stani, idemo zalet. Idemo Serbijane sa ivice. Idemo! A ne može! A ne može ovo da se preskoči. Čoveče, čekaj, idemo ponovo. Ne mogu da verujem, šta mi se događa bre? Idemo ponovo. Ljudi, da li ćemo mi uopšte stići do pola mape, a kamo li da pređemo ovu mapu? To će biti jako, jako zanimljivo. Idemo, tako je. Ne smijem da padnem dole, ne smijem u vodu, ja ne smijem ništa. Ne!
pa zapni glavom bre, zapni glavom. Koji ti je klinac bre? Čekaj, idemo ponovo, ajmo. Ovaj prvi deo je onako prost, u stvari nije prost, nego ja se zaletim ko vo. Dobro je, idemo. Idemo! Tako je Serbijane, bravo. Ajmo! Bravo, kako skačem bre, ko koza. Idemo, ajmo. Ajmo! Ja sam mislio pada ga, brate. Čekaj. Čekaj. Uhuu! Koji znoj, brate. Idemo dole. Čekaj, da li da skočim na glavu dole? Šans. Idemo, ljudi. Ajmo da preskočimo ovo. Već jednom, nisam ni jednom uspeo. Ne! Pa ne može! Ne može, ljudi. Ovo ne može da se preskoči. Čekaj, pa mora da može. Kakva je ovo mapa, brate? Ne može da se preskoči. Ma idi. Ajmo dalje. Idemo. Koči. Koči bre, Serbijane, ABS! ABS, ako stane, stane. Ne, ISS ti je to. ISS. To ti ima u fići. Ako stane... Dobre. Da li ne treba ovo sve iz zaleta, čoveče? Ali imam zalet odavde, pogledaj. Idemo, Serbijane. Idemo. Nemoj da se plašiš visine. Molim te, Serbijane. Neću, neću. Šalim se, ljudi. Idemo. Čekaj, da naštelimo pacova. Idemo. Idemo! Joj ljudi, ne mogu da verujem da na isto mjesto uvek onako padnem. Čekaj, idemo ponovo. Koči, koči, koči slepi mišu. Slepi mišu. Joj šta sam sad rekao, ljudi moji. Slepi miš. Skoči miš valjda bre. Čekaj, idemo ovamo i to pustinski. Idemo momci. Idemo momci i djevojke. Brate, sad ulećem samo u vodu onda. Verovatno sam se preznojio pa treba se okupam. Verovatno zbog toga. Idemo ponovo, ljudi, koji sam bot što se tiče ovi stvari ovog parkura. Čekaj, ja moram sad da se smirim. Ovo neće moći više ovako. Stani, smiri se Serbijane. I da vam kažem nešto, ove epizode nemoj da očekujete svaki dan. Zato što je ovo jako, jako teško. Ovo ako budemo snimali jednom u 7 dana to će biti super. Ili u 15 dana, ali dobro, probat ću na 7 dana. Idemo. A daj! Idemo ponovo. Ne mogu da verujem šta mi se događa. Da li ne treba da stavim one naočare što stavljam u Happy Wheels? A ne treba, beži. Ovdje kad bi stavio naočare, ja ne znam šta bih vidio. Jao, ljudi, šta mi se događa? Šta mi se događa? Idemo, idemo ponovo. Kakav je ovo mostić, ovo je mnogo prosto za mene. Idemo Serbijane, nemoj u vodu, nemoj, znam da si znojav, ali nemoj u vodu. Nemoj u vodu, tako je, tako je, bravo Serbijane, idemo dalje, ajmo na prvu, a skoči! Idemo ponovo ljudi, ajmo, ajmo jump, jump. Jump, yeah, idemo dalje. Ovaj most je jako, jako prost. Za malo, brate. Kao ono, prost, prost. Samo, upadoh u vodu. Počinjem da se nerviram. A to nije dobro. Neću preći ovu mapu. Čekaj. Dobro je. Ako ne uspijem u ovoj epizodi, igramo i sljedeću epizodu ovu mapu. Sve dok je ne pređemo. Dobro je, tako, idemo iz prve. Idemo! Tako je, skoči. E, ovo ja ne mogu ljudi da preskočim, gledajte ovo, brate. Ko ovo može da preskoči? Svaka čast, čekaj. Ajde, pacovu, smiri se, nemoj da mi zezaš, bre, to svetlo, šta se događa, čoveče. Idemo, idemo, pacove. Jedan, dva, tri. Ne mogu da verujem, ljudi moji, čekaj, ako ne uspijem u ovoj epizodi, rekao sam, igrat ću u sljedećoj epizodi isto ovu mapu, isto ću probati da je pređem i snimat ćemo 100 epizoda, ako ne uspijem, snimat ćemo 200, ima da pređem ovu mapu, stani, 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 smiri se Serbijane, idemo, polako, ovo je za tebe bre, pasud, stani bre, nemoj da se nerviraš, idemo, idemo.
Sad ću da probam iz prve ono da preskočim sve. Dođi vamo. Dođi vamo. Čućeš mene da zezaš bre. Ajde. Idemo Srbijane. Tako. Tako. Tak. Koči. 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 Bravo ISS. Bravo ISS. Uzao sam kočnice iz fiće. Dobro je. Idemo. Ajmo. Ajmo. Sve iz prve. Idemo. Stani. Idemo ponovo. Ne može sve iz prve, onda moram da uhvatim dobar zalet. Čekaj. Čovječe, pa kakav je drugi deo mape kad je ovakav ovaj? A de opet u vodu, ne! Neću više da se kupam, neću više da se kupam. Nije sezona bre bazena, šta radim, samo po vodi idem bre. Stani. Stani Srbijane! Idemo! Idemo, tako je. Tak, koči. Koči, bravo. Idemo, momci. Idemo, momci. Valjda sam nešto naučio u ovoj epizodi. Idemo. Idemo! Ajmo, skok. Ajmo! Vaservaga kaže da sam nam teraš ego. Evo nas ponovo. Ovde. U nemogućoj misiji. Idemo. Ajmo, još jedan skok i to je to, ljudi. Prešli smo pola mape, ali to je nemoguće za mene. Ne mogu da verujem šta radimo ovdje više. Idemo ponovo, ljudi. Idemo kako, ne mogu da preskočim ono, ne mogu da verujem šta mi se događa. Idemo ponovo. Idemo ponovo, pa ima da te preskoči, pa nazvo se ja Serbijan. Taman u 500 klipova ako treba. Ma idi bre, idi bre više, čekaj. Znao sam da ne treba da snimam parkour, zato što je ovo igra koja izluđuje ljude. Okej, idemo. Ne. Yeah, opet smo tu, gdje uvijek padamo. Idemo, moramo skočiti. Idemo, čekaj, svrbi me nos, šta li ovo znači? Izgleda da ću uspjeti. Čekaj, idemo, jako Srbijane. Jako kao Bolt. Ne, preskočio sam, samo trebao sam da ukočim, ne mogu da verujem, znači mogu da preskočim, ljudi moji, jeste vidjeli? Yeah, samo treba malo ono bolje skočiti. Okej, kako, nisam ukočio, čovječe, onako, mnogo sam se iznenadio kad sam preskočio, tako da nisam stisnuo shift. Yeah, idemo ponovo, yeah, smiri se Srbijane, pričaj sporo, ako možeš nekako. Stani, idemo ovamo. Idemo! Tako je. Idemo na Mars! Čekaj. Stani, kako vidim ove ljude čovječe sad? Begaj bre, neki je pao odavde, da nije Herobrine. Herobrine, da nisi ti možda. Čekaj. Sad mora oduvati mi jedan zalet. Dobar. Tako! Tako, dobro je. Malo pre sam preskočio čovječe tamo. Samo što spadoh. Nisam mogao dukočim, brate. Nisam imao kopačke dukočim. Nego bile kondure i okliznuk se i čao, brate. Šalim se, ljudi, malo. Idemo ponovo. Čekaj, brate. Stani. Vidiš, nije to lako, prijatelju. Ti misliš da je lako. Pa nije lako, bre. Čim Srbija ne može to da preskoči, znači, to je teško, bre. Teško, čim Srbija ne može. Idemo, Srbijane. 1, 2, 3. Idemo! Yeah! Stani, prešli smo. Idemo dalje da vidimo gdje sad mogu skočiti. Tamo. Okej, ovo mi izgleda sad prosto, ali ko zna. Sad ćemo da vidimo. Tako, bravo, nemoj da baguješ serveru, molim te. Nemoj da baguješ, čekaj, gdje ću sad? Tamo mi nekako daleko. Stani, ovdje mogu skočiti. Čekaj, idemo zalet, polako. Stani, otkud ovaj brat, brate? Begaj, bre! Ne, invisible, okej, sad je u redu. Idemo, skok, Srbijane. Idemo! Ne! Idemo ponovo, ljudi moji. Ne mogu da verujem, stigao sam skoro do kraja. U stvari, nije do kraja, ko zna dok li sam ja stigao. Ko zna kolika je ova mapa, ali nema veze. Idemo ponovo, tako je. Ovo je deo onaj gdje pevamo. Idemo na Mars. Čekaj, okej. Idemo, tako. Ajmo, zalet, tako, bravo. E, stani, evo ga onaj teški deo, sad ćemo da probamo da ga preskočimo iz prve. Idemo.
Dobre, čekaj. Obriši suze, mala moja. Ja ne brišem suze, ja brišem znoj. Čekaj, idemo ponovo. E, stani, gdje je sad? Naskačemo tamo. Okej, odi vamo. Odi... Vamo, mapo, ti ćeš sa mnom da si igraš. Pa znaš i ti... Koliko sam ja uporan dečko, bre! Znaš li? Ne zna mapa. Ne zna pa, ne zna s kim se kači. Najluđa glava u Minecraftu. Yeah! Glupa ostrva, sve sam vas prešao. Čekaj, idemo napred. Brate, kako je ovdje? Čekaj da vidim. Pa dobro, ovo nije velika razdaljina, ali mogu da se zeznem. Može da bude kao... Neka na vlakuša, dobro je. Kakav je ovo kuća, je li ovo kraj? Nije kraj, brate, ima koliko ćeš još tamo. Čekaj, odakle mogu skočiti ovdje? Čekaj, tamo ne mogu. Stani, podavde verovatno. Šta bi? Tepih sam razbio. Čekaj, idemo. Ajmo zalet. Joj, ne mogu da verujem, bre, ljudi moji. Ne mogu da verujem šta mi se dogodi. Kako nisam ono preskočio, brate? Ono izgleda mnogo, mnogo teško. Čekaj, jao, brate. A svaki put kad krećem ponovo, sve je teže i teže. Ruke me bole više, srce mi radi brže. Više znoja na mom čelu. Čekaj, ja nemam pojma kako se vi osjećate kad igrate ovaj parkour, ali ja se osjećam neverovatno. Čekaj, vidite, kako vi možete da se osjećate kad nešto pokušavate 50 puta? Kakav to može osjećaj da bude? Ali ima da je pređem. Ma ima da te pređem u ovoj epizodi, jesi čula? Jesi čula, mapo? Jesi čula? Čula je mapa, vidiš. Vidiš šta mi radi mapa. Odmah me spušta, brate, onda u vodu da se okupam. Neće da me pusti tamo ni da pokušam ono da preskočim. Ajmo, idemo, Srbijane. Idemo. Spremi prste, spremi tab, spremi sve što treba. Zašto će mi tab, nemam pojma. Zašto li sam to rekao? Pitaj Boga, nebitno. Idemo. Spremi shift, ne tab. Tako. Tako, idemo. Idem! A zašto iz prve? Zašto nisam sačekao? Zašto? Sačekaj, Srbijane. Hoću da budem kao ono parkour majstor odmah, brate, na prvoj epizodi. Pa to je nemoguće, stani. Polako, Srbijane, polako. Čekaj. Polako, Srbijane. Ti tek učiš da igraš parkour. Bravo. Idemo. Tako je. Tako. Bravo. Bravo. Sad ovaj deo prelazim, što se kaže, lako. Okej. E, ovo je najteže za mene. I ono tamo u kućici. Opet me svrbi nos. Ko zna šta to znači? Možda preskačem, možda ne. Čekaj. Idemo. 1, 2, 3. Idemo dalje, idemo dalje, okej, idemo na Mars, idemo na Mars, bravo Mars, bravo Jupiter, bravo Pluton, bravo sve planete, idemo, čekaj, ajmo, idemo za let, tako je, stigli smo do kuće. Ljudi, jako me nervira zato što moram svaki put iz početka da idem, bilo bi ekstra kad bi mogo da čekiram ovdje, pa odavde svaki put da krećem, ali ne mogu, takav je parkour, znači svaki put idete iz početka, to je jako, jako! Bezobrazno! Glupa rupo, preskočio sam te! Idemo preko mosta, brate, kakav je ovo most. Stani. Idemo ovamo, čekaj, polako, polako, shift, tako, idemo. Tako! Bravo, Srbijane, bravo. Idemo dalje, idemo dalje. Ajmo! Tako, bravo, bravo. E, stani, gdje sad skačemo, ovdje ili onda? Onda, nekako mi djeluje lakše. Nisam stisnuo, brate, space. My space. Ne mogu da verujem šta mi se događa. Čekaj. Ma idi, bre. Ma idi, gdje žurim? Stani, polako, brate. Meni nije cilj da stignem za što kraće vreme, nego da pređem u mapu već jednom. Sad ćemo da vidimo da li ćemo to uspjeti. Okej, idemo. Tako. A šta tako? Šta tako? Brate, ode pravo u vodu, čovjek. Let's go, baby! Let's go, bitch! Okej, polako, polako. A daj, brate, daj, stani, stani, sačekaj, smiri se. Moram polako da odradim ovo. Meni je onako, razumete, žurim tamo na onaj deo gdje sam pao da dođem do tamo. Ali to je nemoguće da dođete tako lako kao što ja zamišljam. Okej. Tako. Polako, polako, tako je, tako je, tako.
Ja, šta tako, Serbijane? Ljudi, stigao sam ponovo do mosta, okej, okay, sad ćemo biti oprezni. Okej, okay, samo da vidim gdje je onaj deo, okej, okay, to je sljedeće. Ne, polako, polako, tako. Evo ga ovaj deo prokleti gdje sam malo prepao. Čekaj, ja ne znam gdje treba ići. Da li na ovaj gornji ili donji? Aj, probat ćemo na donji, idemo. Ne mogu da verujem! Preći ću te, prokleta mapo! Preći ću te, jesi čula? Zdujava si ti! Takav sam i ja! Šta da radimo, dušo, kad smo zdujavi ti i ja! Čekaj, ne u vodu opet, čoveč. Ljudi, opet smo na ovom mostu ovdje. Okej, okay, sad ću probati da preskočim tamo. Pokušavao sam već 100 puta da dođem do ovdje i nisam uspeo. Ali dobro, to ćemo isjećamo. Zato što je to bilo baš bez veze. E, stani. Gdje sada skočim, ljudi moji? Recite mi. Da li ovdje? Čekaj, da vidim. Da li mogu skočiti dole? Čekaj, ajde probamo na ovu ovdje. Uff, ovo mi je jako, jako napeta sad. Uspeo sam u životu. Zavide mi svim. Ljudi, preskočili smo sve. Okej, okay, još tamo, polako. Ovo je najgore, vidite. Ovo kao izgleda lako, a u stvari je teško. Okej, okay. Druga kućica. Kolika je bre ova mapa, šta se događa? Okej, okay, treba skočiti tamo. Samo polako, čekaj zalet. Idemo. Tako je, Serbijane. Idemo ponovo, samo da vidim gdje sad. Okej, okay. Ovdje sa kaldrme. Idemo samo da vidim da ne padne dole. Idemo! Tako je, okej. Okay. Ovo je bilo blizu. Ali dobro, polako prelazimo ovaj parkur. Bio sam se malo pre mnogo iznervirao, zato što nisam mogao da stignem do onog mosta. Tamo 2 sata sam igrao, znači nije 2 sata bukvalno, ali pola sata bez prekida. Iskreno. Dobar. Pomračenje sunca ili to... Tuga kuca, kako ide na pesmu? Šta se desi, brate? Zašto je sve crno? Okej, okay, idemo. Nebitno je. Nebitno što je crno. Šta je ono, brate? Jel ovo kraj? Jel ovo kraj prokletog parkura? Čekaj. Okej. Okay. Kako ću ovo preskočiti, ljudi moji? Brate, pogled koja... Koja rupa. Koja razdaljina. Čekaj. Idemo, ljudi. 1, 2, 3. Idemo! Šta je bilo? Jao, ljudi. Nisam preskočio. A ne mogu da verujem. Čekaj, jel mogu dodati dugme? Ne mogu, moram da zgazim tamo. Čekaj, a šta je sad ovo? Čekaj, mogu li ovo? Mogu li? Ne mogu da razbijem. Ljudi moji, pa kako da se popinjem gore? Čekaj, šta se događa ovdje? Jao, ponovo sam, brate, pao. Ne mogu da verujem. Čekaj, vamo. Okej, okay, ne mogu nigde da preskočim. Čekaj. Ne mogu da verujem. Ovo sam trebao da preskočim, ali nisam. Zato, odoh da se kupam. Ćao! Ljudi, opet smo tu, blizu kraja. Opet je sve crno. Okej, okay, idemo dalje. Idemo, momci. Idemo, moramo preći ovu parkour mapu. Koliko sam truda uložio u nju. Čekaj, samo još jedan skok. Ali kako ovo da preskočim? Ljudi moji, pogledajte kolika rupa, vrate. Da li mogu uopšte ovo preskočiti? Verovatno mogu. Nisu ljudi ludi što su pravili ove mape. Idemo, ljudi. 1, 2, 3. A ne mogu da verujem šta se događa. Stani. Ne mogu ovaj posljednji deo da preći. Čoveče, stani. Da nema neka fora nekako da se popnem gore. Ajde bre, udri to lišće. Ne. Pa nema fora, ljudi moji, gledaj. Mora da se preskoči odavde, to. To je gotovo nemoguće. Ma ajde bre. Ljudi, opet smo tu, kod ove kućice ovdje. Idemo dalje. Idemo samo da vidimo nekako da naskočimo na ovo ostrvo ovdje, bravo. Idemo dalje. Idemo. Ima da pređem ovu mapu, pa ne zvao se ja Serbijan. Nisam neki igrač parkura. Ali ću da je pređen taman je igru 3 sata, okej. Okay. Idemo ljudi, idemo da probamo ovo da preskočimo. Tako je bre!
Koje vreme? Šta je bre ovo? 1 minut i 52 sekunde. Yeah, ljudi, prešli smo parkour mapu. Ne mogu da verujem da sam preskočio ovu posljednju prepreku. Zaista sam onako srećan, ne mogu da vam kažem koliko, zato što već snimam, pa ne znam koliko, možda sat i po, i već pokušavam da pređem ovu mapu i na kraju sam uspeo. Ljudi, ne očekujte ove epizode ni sedmično, zato što su jako, jako teške. Nekako su neizdržljive, kako da vam kažem, čekaj, pade mi čačka lica, čekaj, iščačkam zube, kao ono naš, kao ono mangupski, prešao sam parkour, kao, čačka zub. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro, ćao!